Sporazum potpisuje potpredsednik građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Zoran Mihajlović. Draga i poštovana Dubravka, poštovana Ana, danas smo naravno potpisali, rekla bih, grant za nekoliko važnih projekata, ali nije to sve što mi radimo s Evropskom investicionom bankom. Ovaj grant će nam pomoći da zaista dobro, baš ovako kako je rekla Dubravka, pripremimo projekte koje ćemo raditi u vodnom saobraćaju. Ali ono na što sam ja posebno ponosna, to je da je Vlada Srbije od, rekla bih, pre dve godine strateški se opredelila da razvija vodne koridore. Dakle, mi razvijamo naravno i drumski saobraćaj, i železnički saobraćaj, i vazdušni saobraćaj, i to je već nekako poznato, ali mi se čini da nikada nismo toliko govorili i radili upravo na projektima u vodnom saobraćaju. 200 miliona evra Vlada Srbije zajedno sa Evropskom investicionom bankom u svom delu ćemo učestvovati i realizovati važne projekte u oblasti vodnog saobraćaja, odnosno vodnih koridora. Dubravka jeste pomenula, ali ja moram da, naravno, ponovim ne samo Brodsku prevodnicu 1 i 2 i ne samo vađenje flote. Mislim da je veoma važno što smo kao država krenuli da ulažemo u luke. Luka u Smederevu koja počinje da se radi u martu naredne godine, Sremska Mitrovica. Danas smo razgovarali o proširenju kapaciteta u još dve luke i mislim da je... da su vodni koridori nekako bili zapostavljeni prethodnih nekoliko decenija, mi to više nećemo dozvoliti i zaista jednako kako ulažemo u sve druge vidove saobraćaja, ulagaćemo i trudit ćemo se da ulažemo u vodni saobraćaj. Takođe, naša saradnja sa Evropskom investicionom bankom je zaista, rekla bih, jedna od najboljih saradnja koju ima Vlada Republike Srbije, naročito kada govorimo u oblasti infrastrukture sa Evropskom investicionom bankom. Mi smo danas razgovarali naravno i o železnici, razgovarali smo i o putevima, razgovarali smo i o vazdušnom saobraćaju, da ne govorim sa druge oblasti gde se sve radi sa Evropskom investicionom bankom i zaista mi je drago što kroz mnogo grantova u prethodnom periodu koje smo radili i potpisivali mi praktično počinjemo realizaciju velikih projekata. Podsjetit ću vas između ostalog i na deo jednog važnog projekta koji naredne godine treba da se već polako realizuje, a to je, na primer, i elektrifikacija pruge između Niša i Dimitrovgrada. U svakom slučaju, mi ćemo uraditi sve što je potrebno da ovaj grant bude iskorišćen onako kako je ugovorom i predviđeno i da praktično već sledeće godine imamo realizaciju ovih, ali naravno i drugih projekata u vodnom saobraćaju. Hvala.